I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi gameplay! Danas igramo FIFA 15 Ultimate Team, ljudi, prošli put sam snimio, ali nešto nije, sorry Vegas me zezo, nije teo da prihvati taj format videa, tako da dobio sam tu teku 2-1, jedan smešan gol sam dao, ali nažalost nije uspelo da se ubaci Sony Vegas, tako da nisam mogao da izbacim na YouTube-u. Ovo je moj tim, ljudi, kao što vidite, Griezmann, Benzema, Vela, Rakitić, Busquets, Kroos, Alba, tu je Pepe, Mateu, Joafran, ili Joafran, kako god, i Casillas. U rezervi imamo Pedra, Ter Stegen, Hernandez, Varane, Rodriguez, Khedira, Godin, ovamo imamo Negreda, Montoju, Coentra, De Marcosa i Dos Santosa. Znači njih imamo u izmenama. Imam 146k, hvala Langošu Neniju koji mi je kupio ko zove Coinse, hvala mu puno još jednom. Tako da idemo mi sada play, valjda ćemo dobiti opet tekmu. Nadamo se pobedi i očekujemo to. Idemo ovde, sad čekamo, ajmo advance. I sad čekamo da se neko priključi, ako će se priključiti. I moramo pobediti ovu tekmu, ljudi, kako umemo i znamo! Ajde, ajde, idemo, da li smo našli nekog? Jesmo, našli smo. Ajmo, ready. Tako, ja ću ovaj dresor. Uzeo sam od Port, ljudi, dresor. Gledaj kako su lepi. Kidaju, idemo, play match. Idemo kakav on tim ima. Ima Engleze, dobar tim. Dobar je tim. Dobar, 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 dobar. Au! Nije loš. Iskreno nije loše. Tako da sad ćemo videti kako ćemo ti igrati, samo da ne kolekcija nije loša. Ako je kolekcija loša, dođavola. Ajde. O, kako učitava. Dobro, nije loša konekcija. Ajmo. Dole, tako je. Bravo, Casillas, odmah je počeo grubo. Uvijek bre, ću da liš u gobri, Casillas. Nemoj da si igraš sa životom. Ajmo sad, bez zeba. O, ne volim ljudi, kao što sam rekao, ne volim da igram protiv Engleza, mnogo su grubi. Ajmo sad jedan centar šut. Ha, ne može moj igrač ikad skoči. Ajmo, ajmo sad. Ne. Joj, ova korekcija. Ne, gledaj, uđe lopta. Gubimo 1-0, ali nema veze. Može to da ispravimo nekako. Ajmo, idemo. Joafran, Joafran. Ajmo, Joafran, jedan centar šut. Joj, kako nije skočio moj? Kako nije skočio? Bravo, Rakitić. Ajmo, Pepe. Faul, brate. Bravo, dobro, lopta za Benzemu. Ali ništa, ništa. Ajmo, Pepe, skači. Pepe, bre. Rakitić. Ajmo, Benzema. Le! Ne, bre! Evo te lik iz dva napada mi da dva gola. Ja ne mogu ljudi da verujem. Iz dva napada mi je lik dao dva gola. Aj Benzema, ajmo Benzema. Ajmo Benzema. Benzema! 2-1 ljudi, 2-1, mora da stignemo mi ovo. Karim Benzema. Bravo majstore, Karim Benzema. Bravo. Ubište igrača, treba još da igra. Gledajte, on je izašao, mogao sam da ga i lobujem, ali nisam teo. Preko, ajde da šutnem. I to je taj Kerim. Kanču mi Kerim. Karim Benzema. Stiži Vela. Amo jedan centra šut Vela. Benzema! Kakav gol, Benzeme! Kako je naletao na tu loptu, ljudi moji? Kako je on to naletao? Tako je, Carlos. Čuje, Carlos, evo sami. Gledajte ovo. Vela je lepo centrirao i Benzema. Baaa! Tako je, majstore, 2-2, ljudi, gubili smo 2-0, sad smo stigli na 2-2. Ajmo.
Uf. Dobro je, Casillas, hvate. Bravo, Casillas. Casillas, mačko moja. Ne, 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 ne. Ne. Izbijaj. Bravo, kako su sad? Šta je sad? Poluvreme, dobro ljudi, 2-2, poluvreme, 5-4 šute, vidimo dalje, ajmo odmah, odmah, odmah. Jo, ljudi, kako su se sad izvukao. Dobro je bilo. Ajmo. Moramo da pobedimo ovu tekmu. Jo. Dobro je, dobro, Vela. Ajmo, Vela. Vela! Vela 3-2! Preokret! Carlos Vela! Bravo majstore bre, 3-2 ljudi. Pogledajmo taj go. Opa. I Vela majstor. Bravo majstore. Dva gola Benzema, ne. Ne tako dao, dao dva gola Benzema ili nemam pojma. E čoveče, kreni. Bravo majstori moji. Bravo. Nema veze, ki ispuca tamo gde hoće. Čekaj da pravim izmenu ja. Uf ljudi. Boga me ovo je napeto. Koga da ubacimo? Ajmo Hernandeza, ću ubacimo mjesto Benzema malo. Da se odmori. Ovo će Rodrigueza mjesto Krosa. Jako nije to njegova pozicija, ali nema veze. Jednu ćemo da ostavimo čisto da... Ako se slučaj neko povredi, a ne daj Bože da... Ajmo. Bravo majstor, ajde trči! Ajmo Vela. Nema veze. Izašlo je u gol out. Ljudi, 73. minut je u igri. Uff, preokrenuli smo rezultat. Skroz. Kad bi dali samo još jedan gol, bilo bi lakše. Rakitić, Alba. Če. Nema vez, faul je, faul je. Što jes, jeste. Neću da grešim dušu. Ja, bravo majstor. Okreni se više. Rakitić. Centar šut. Ja. Nemoj nazad da vraćaš, molim te. Jaaa, Griezmann, Griezmann, šutit će Griezmann. Šta je ovo, korna? Dobro je, korna. Ajmo sad, Rakitić. Rakitić. Jaaa, kako je skinuo ovu loptu. Njima hard brani. To je s njemu brani hard. Pepe. Odličan Pepe. Ajmo Rakitić. Ajmo je Alba to da radiš, stiže Alba. Bravo majstore. Loše konekcije pa malo secka. Joj Alba kako prolazi. Ljudi! Tako je! 4-2! 4-2! Da li je ovo Hernandez? Chicharito! 4-2 ljudi, 86. minut u igri. Gubili smo 2-0. Vodimo 4-2, da pogledamo taj još jedan gol. Iš, gle, a ušle već i on je udario, nema veze. 4-2 je. Pa šta misliš da oba ti prođeš tu, a? Pored Busquetsa. Što radi taj Busquets, bre, Ovo je za žuti, ovo je za zatvor, bre, ne za žuti. Gošo, offside. Offside, dobro je. Izvukao sam se. 5 minuta još ljudi ima da se igra. Mi ćemo ovako da ispucavamo lopte. Bravo Griezmann! Nemoj sad da mi koči tako, kako je loša konekcija. Ej! Gledaj ovo, moj se sapleo na ovog. Ne mogu da verujem. Bravo brate, Pepe majstore! Šta će mi penala? Nema ni prvog penala. Bravo. Kraj! Kraj! Tako je! 4-2 ljudi smo pobedili bre! Španci kidaju bre! Ljudi, 2-0 smo gubili, 4-2 smo pobedili, tako je bre! Joj, samo Vegas da ćemo učiti ovaj fail, ne znam. Ljudi, 4-2 smo pobedili. Carlos Vela, Benzema, Benzema i Hernandez. Tako je bre.
Dobro je. Ko je bio najbolji? Ko je bio najbolji? Ko je bio najbolji? Ko je bio najbolji? Carlos Vela, koliko ja vidim, a? Ne, Alba. Alba je bio sa 10, 8.0 ocenu. Znači, ono. 422, koji sam, dobro je. Idemo. 2-0-0, dobro je, 2-0-0, 6 poena imamo, tako da ljudi, to je bilo to što se tiče ovog gameplaya, ako se vidi ostavite po koji like, share, subscribe i mi se vidimo u sljedećem gameplayu, do tada pozdrav!